A dok produkcija pregovara sa rediteljem, neko se u pozorištu na Terazijama priprema za svoj nastup pred žirijem. Zovem se Igor Srećković ili poznati kao Method Beat i bavim se beatboxom. Znam da će svi kostočeni me bodriti pored malih ekrana, ali sa sobom sam poveo mog najboljeg druga. Inače, on je veliki talent u beatboxu i verujem u njega i mislim da će veoma dobro da proći. Mama, stay cool, I'll knock you out. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Zovem se Igor Srećković i radit ću beatbox. Hvala. Ajde, mogu može, može. Kaže samo svaka čast, tvoj instrument je pravi. Hvala. Znaš da je prošao, ti jasni to sada. Imaš nešto da kažeš? Znaš šta, ti si radio stanica. Ti bi sam mogao bre da sinhronizuješ ceo film. Tako. A koliko glasova možeš istovremeno da proizvodiš, možeš sam sa sobom da se posvetiš. Igore, evo. Veliko, da? Da. Wow, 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 wow.